U okviru velike akcije pod nazivom Srbijo i ovo je Srbija, karavan partije Ujedinjenih penzionera Srbije boravio je u Rumi. U programu koji je održan u sali kulturnog centra, uz prisustvo predstavnika PUPS-a iz sremskih opština, obratio se lider i ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Karavan PUPS-a, proleće 21. evo, zaustavlja se u Rumi. Naš slogan Srbijo i ovo je Srbija praktično znači Srbijo i Ruma je Srbija. I sva naseljena mesta u Srbiji su Srbija. Hoćemo da na adekvatan način podignemo akcionu osposobljenost opštinskih i gradskih odbora. Otvaramo vrata. Svi opštinski i gradski odbori su otvoreni. Građani Srbije mogu da dođu. A mi iz PUPS-a smo spremni da ih čujemo, da ih saslušamo, da zajedno definišemo to što ih muči, te probleme, i da definišemo eventualna rešenja. Svi penzioneri, svi zaposleni, svi poljoprivrednici kojima se obraćamo i koje imamo u vidu, žele da im ova naša Srbija, jedna jedina, bude jaka, naglasio je Krkobabić. Naša spremnost je da pokažemo da možemo svi skupa da budemo međusobno tolerantni i da pronalazimo prava rešenja. Ono što danas posebno želim da naglasim je da svi penzioneri, svi zaposleni, svi poljoprivrednici kojima se obraćamo i koje imamo u vidu, žele da im ova zemlja, naša jedna jedina, bude jaka. Ja danas izražavam posebno zadovoljstvo kad primetim da ljudi iz okruženja konstatuju da je Srbija jaka, ali tako što čini dobre stvari. Evo kad je reč o vakcinama. Ali želimo isto tako da poručimo svima da je Srbija jaka i da kaže ne svima onima koji zaborave i krenu da dovode u pitanje naše ljudsko, nacionalno i državno dostojanstvo. Naravno da ćemo im reći ne. Sa skupa u Rumi upućena je i jasna poruka ministra Milana Krkobabića da žele da penzije prate plate.